Da, do nekih zaključaka i samo Ministarstvo zdravlja došlo, koristeći podatke i lekarske komore i komore zdravstvenih ustanova. Naime, cifra govori sve. Ono što je definitivno svima jasno, a to potvrdilo i Ministarstvo zdravlja, to je upravo taj broj visokostručnog kadra koji se odliva iz države Srbije, a na neadekvatan način se zanavlja ovde kod nas. Plašim se da možda nećemo u jednom trenutku kao prepoznatljivo srpsko zdravstvo u prethodnim vremenima izgubiti taj svoj status. Mi smo prepoznatljivi na evropskoj mapi zdravstva. Ali ne znam do kad ćemo to biti. Ako se ovi trendovi budu nastavili, mi ćemo izgubiti te naše stručnjake. Pa ćemo ići te svoje stručnjake da tražimo negde u inostranstvu, što ne bi bilo dobro. I na kraju, mala digresija, ali ponovo se uklapa u ovo što smo na početku. Kada bi pitao bilo kog direktora javnih preduzeća ili ljudi iz gradske uprave, da li tražite direktora škola, da li tražite raspisivanje konkursa, oni stalno kažu, pišemo zahteve, ili pišete i vi? Kako da ne, kako da ne. Mi smo za jedno radno mesto... To je tradicija postala, da, pišemo stalno. Mi smo za jedno radno mesto pisali svakog meseca, jel tako nas uslovljavaju, svakog meseca smo pisali zahteve. Posle godinu dana smo dobili saglasnost. Za drugo radno mesto išlo malo brže, 8 meseci smo pisali zahteve.